on čak zaboravi na koju stranu treba da duva i stade da se vrti u krug, baš kao obijesni vihor. I zabavljen tako svojom igrom, nije ni opazio da proleće već bješe stiglo i u ozbiljni severni kraj. A kod nas je stigla noć. Stavljaj svoju lutkice isto na spavanje. Sad ću da isključim svetlo. Lako noć. Lako noć. Mama, a gde si moj lutkica LOL? Obačila si mi. Joj, stvarno. Zaboravila sam. Šta? Ništa, ti samo spavaj i sutra ćemo pričati o tome. Ajde, lako noć. Lako noć. Znam šta ću da radim. Evo je. Vau, vidi kakvo igraliste. Ajde Lola, spuštaj se dole. Bravo Lola. Hajde mamice, i ti se spuštaj. Jej! Ajde, ponovo se penjemo. Lola. Вау! Ogromna lutkica LOL! Jej! Jupi, jupi! Upoznat ćemo nove drugarice, jej! Da!
To je mala bebica. Ima 5 iznenađenja. Secret message. Izgleda da naša mala sestrica voli da čita. I može da menja boju. Koliko svega ima unutra. Eno je, vuci. To je bebica. Da, to je naša mlađa sestrica. Ima loze kosu i zelene kajčice. Lanac. Koliko je lep. Toliki ranac da mogu i ja da stanem u njega. Riva zep. I poslednji su plas. Gamepad, da može da se igra u slobodno vreme. Baby smalki, pametna. Neće da mi se menja boja kose, valjda treba mi hladnija voda. Nema veze, probat ćemo drugi put. A sada da otvorimo novu lutkicu LOL Confetti. Hoće da bude snažna. Još ne znamo koja od ovih nalepnica odgovara našoj novoj lutkici. Još jedna nalepnica. Nalokvice i kajs. Što tam tako je? Stolc i majic. Flašica. Cipelice. Što je tam zakukao kao lol? Куда ты полетишь, как только без трусов. Прическа. Da. Резинки. И такая мала луткица. Ova da. Imate istu frizuru, možda je to njena mlađa sestrica. Tlaka na glavu. Jupi, jupi! Gde su moje lutkice LOL? Produžetak gledajte u sljedećem videu. Ako vam se svidjelo, ne zaboravite da stavite like i pretplatite se na Sonjin kanal. Hvala svima i ćao!